Na konferenciju za medije. Već ste svi obavešteni da smo ostali bez šefa stručnog štaba. Vladimir Bećinović je podneo ostavku i na njegov zahtev rukovodstvo Kluba je tu ostavku usvojilo. Kako je uopšte došlo do raskida saradnje i šta u buduće? Danas će vam pričati sportski direktor Mladen Dodić, pa evo, odmah dajemo mu reč. Izvolite. Hvala. Pre svega, dobar dan svima. Ja bih hronološki se vratio od samog dolaska, odnosno već od razgovora sa Gaćinovićem oko njegovog angažmana, gde je taj razgovor kratko trajao, ali je klub izašao u susret da zbog njegovih obaveza sačekamo preuzimanje ekipe. Naime, znate da u Ivanjici kup utakmicu u Žicu je bila bez Gaćinovića, ali smo već rekli i obavestili javnost da je sa njim napravljen dogovor. Tako da, kažem, hronološko bi se vratio da bi ovu, da kažem, priču, nažalost, na ovaj način završili i da klub može da se 100% okrene onome što sleduje. Prva utakmica ovde protiv IMTA, zašto je pominjem, jer hoću da vam stavim do znanja da smo svi u klubu odmah shvatili da je Gaćinović jedan izuzetno emotivan čovjek. Pre nego što nastavim od kod toje utakmice, na promociji Gaćinovića je rečeno zašto je doveden, da je to jedan iskusan, odličan trener koji zna da izvuče maksimum iz ekipe i da smo to najbolji primjer imali u Novom Pazaru, gde, citiram, pamtim svaku reč, od Kruševljenina našeg centarfora Majdevica izvukao maksimum i kod njega je odigrao sezonu života. To nam je cilj i sa ovim igračima da izvuče maksimum i namestilo se proleće da i Majdevac, koga smo želeli još i letos, bude u ekipi i opet bude na onom nivou kao u Novom Pazaru. Sve to za što smo ga doveli, on je u kasnijem periodu i pokazuje da smo bili u pravu. Posle utakmice sa IMT-om smo videli tu njegovu emotivnu stranu. On je tom emocijom sve nas u klubu kupio. I ta emocija i posvećenost posle 100%, 24/7, ponavljam neke reči koje sam i ranije koristio, nas je kupila. Kad kažem posle te utakmice, emociju smo videli u njegovom razočarenju i svi smo mu tad dali bezrezervnu podršku da će biti bolje, da je potrebno vreme i da će kroz to vreme pokazati svoj kvalitet, što je on zajedno sa igračima pokazao, bez obzira na mnoge pehove. Da ne pominjam sad ko je sve od igrača bio van stroja iz ovih ili onih razloga, najčešće to su bile povrede. Bilo je jesenas teških trenutaka, trebalo je vreme da ta ekipa u koju smo verovali od početka, bez obzira na loše igre, loše rezultate, koja je sa mnogo novih igrača, znali smo da treba mnogo više vremena nego obično. A to vreme Gaćinović sa svojim stručnim štabom, kompletnim, je na najbolji mogući način iskoristio. Bilo je uspona i padova, ali u finišu, pogotovo na ta dva gostovanja Lučanima i TSC-u, i generalno sa igrama, pre svega na gostujućim terenima i rezultatima, smo uspeli da uspoje stručni štab sa igračima da stabilizuje rezultate. Još bolje iskorišćen naredni period, kroz pripremni period, kroz dva pojačanja, Majdevac i Saša Marjanovi su pojačali ovaj igrački kadar. To proleće je bilo upravo onako kako smo i ne očekivali, moram da budem iskren, ali podrške je sve vreme bilo, jer prva utakmica protiv Spartaka ovde je bila nerešeno i posle utakmice smo komentarisali i bod je dobar. Ne zbog manjka ambicije, nego zato što je liga izuzetno teška i svaki bod je bitan. Ključna pobeda u ovom, barem po mojim nekim razmišljenjima i analizi,
je bila upravo ta pobjeda posle Spartaka na krovu protiv Voždovca, gde je onda ekipa dobila, da kažem, krila, pobjeda ovde protiv Novog Pazara, vraćanje publike na stadion i možda i najlepši fudbal koji smo igrali u ligi zajedno sa Kragujevcem, koji je ovog proleća je ipak najveći hit ovog proleća. Zašto sve ovo ponavljam? Ponavljam zato što niko u klubu nema podeljeno mišljenje. 4 kola pre kraja regularnog dela, da kažem, sve je regularno, nego pre play-offa i play-outa, imali smo redovnu skupštinu kluba. U tom izveštaju, između mnogih stvari, oko daljih planova, piše stručni štab na čelu sa Vladimirom Gaćinovićem, odlično radi svoj posao i prioritet svih prioriteta je produžetak saradnje i za naredni period. To se upravo baš ceneći sve to o čemu pričam, šta se dešavalo u prethodnom periodu, ponuđen je ugovor i dogovoreni lični uslovi za šefa stručnog štaba. Ostali su detalji oko sada. I ovde i piše stručni štab. Kad pominjem stručni štab na proleće i odlučnu saradnju i po pitanju tih mlađih i trenera i igrača je potvrda toga da su cijelo proleće sa stručnim štabom na treninzima prvog tima bili treneri iz omladinske škole Projić, mladi treneri omladinske škole Projić i Punoševac, koji su posle i na zahtev šefa sve vreme bili uz prvi tim. Zato i pominjem stručni štab na čelu sa Vladimirem Gaćinovićem, kako i piše. I takođe, pred ta 4 kola, pred play-off out, bilo piše, cilj nam je da do kraja ovog prvenstva, kroz ova 4 kola, izborimo plasman u play-off. Uspeli smo u tome i to je, s obzirom na sve ove probleme koje smo imali od letnje selekcije, preko ovih pehova, uspeli smo tome pre svega zahvaljujući odličnom radu, treningu i rezultatima za koje su najzaslužniji stručni štab i igrači. Klub je sa svoje strane se trudio maksimalno koliko je mogao da sve to prati, podrži kroz pripreme u Turskoj, pre toga Slovenija. Naravno da je bilo i u rezultatskom smislu i u svakom drugom pogledu bilo je teških trenutaka iz kojih smo zajedno izlazili jači. Dolazimo do play-offa gde smo mi već na predutakmicu sa IMT-om izborili taj play-off i naravno da nije to manjak ambicija, nego je neka realnost gde su ovi igrači, dosta njih je sve utakmice odigralo, imali smo manji roster i izvuko stručni štab iz ekipe maksimum. Utakmica na krovu protiv IMT-a mi smo odigrali nerešeno. Protiv dobre ekipe IMT-a koja, znate kako smo prošli ovde, i to je ta razlika posle ovog kvalitetnog rada i stručnog štaba igrača koja se stvorila od te utakmice do ove, gde mi nismo bili na svom najboljem nivou, ali smo ostali da uspeli da ostanemo neporaženi. Posle te utakmice, s obzirom da vrlo lako se daju neke negativne konstatacije za neke utakmice, ja sam rekao, s obzirom na sve to, i da je taj bod opet dobar i zbog toga što bi eventualno opuštanjem izgubili tu utakmicu i ta konotacija bila negativna vrlo. Tako da iz te strane taj bod puno znači. Kad pominjem saradnju sa omladinskom školom i sa trenerima koji su učestvovali sve vreme ovog proleća u radu prvog tima, odlična saradnja je bila i kroz treniranje sa prvim timom i nekoliko omladinaca, pa čak i kadet, jednina, jer to je
slučaj sa Balevićem, koji je procenjeno od strane struke da ima reprezentativni potencijal. I on je celo proleće na treninzima sa prvim timom i tu je skrenuo pažnju. Ne kroz utakmice, branio je i za kadete, i za omladince. Nažalost, nismo u kvalitetnoj ligi Srbije, nego u RIS-u, ali su kroz te treninge sa prvim timom videli da se radi o reprezentativnom potencijalu, na naše ogromno zadovoljstvo, s obzirom na činjenicu da od Jugoslava Lazića, ako se ne varam, da napravak iz svoje omladinske škole nije izbacio golmana koji će u nekom dužem vremenskom periodu da brani boje kluba. Tako da smo svi sa oduševljenjem prihvatili tu ideju i podržali tu ideju da kroz utakmicu sa Radnikom, koji je već ispao iz lige, a mi smo već obezbedili play-off, da i šira, možda i reprezentacija, bude upoznata sa, mislim na mlađe kategorije naravno, upoznata sa tim kvalitetom Balevića. Žao mi je što je ova utakmica otišla u drugom smeru i da smo izgubili, da nismo bili igrom na nivou na kome smo bili maltene celog proleća i već i nekog dela jeseni i da je to dobilo neke neistinite konstatacije. Pričao sam o emotivnom i emocijama koje gaje šef stručnog štaba Vladimir Gaćinović. On je tu emociju isto emotivno reagovao i posle utakmice. Njegova ostavka je možda i iskorišćena, zloupotrebljena za ove negativne konstatacije. Neistinite. Zato hronološki idem, jer mi je najbitnija istina. Istina je sledeća, znači, da je klub pokazao koliko ceni, zajedno sa navijačima, koliko ceni rad i rezultate rada Gaćinovića i svih igrača. I kroz novi ugovor, i kroz planove zajedničke za novo prvenstvo. Gde on dao spisak sa igračima na koje računa, kojima ističu ugovor, se produže ugovor. Znači, planovi su bili zajednički. Ja razumem, u afektu 20 godina radio sam kao trener i razumem da se u afektu nekad donesu neke odluke. I sve to sastavni deo ovog posla. Ali to ne može da jedna utakmica da promeni ono celokupni utisak i celokupnu ocenu prethodnog rada i rezultata rada. Citirat ću Ljupka Petrovića, a citiram one koji su se dokazali i koji su napravili rezultate u svojim karijerama, koji kaže, dobar trener može da bude u lošoj ekipi. Uspešan trener ne može da bude sa lošom ekipom. Uspešan trener može da bude samo sa dobrom ekipom. Mi smo imali dobar stručni štab, dobro šefa stručnog štaba i dobru ekipu koji su davali svoj maksimum i napravili uspeh i dobre rezultate. Klub je s druge strane pravio ozbiljne planove za sledeću sezonu da bismo mogli korak napred da napravimo. Jer i ovo je, barem za jedno mesto, korak napred u odnosu na prethodnu sezonu. Cilj jeste da koliko god mogućnosti to dozvoljavaju da se uvek napravi korak napred. Plan je bio da taj korak napred napravimo zajedno. Međutim, tom ostavkom klub je došao u situaciju da dalje mora da ide bez Gaćinovića. Mnogo je Gaćinović značio klubu u prethodnom periodu. Naravno, uvek je to dvosmerno, značio je i napredak Gaćinovića. Mi se zahvaljujemo Gaćinoviću za sve što je uradio, za svu energiju, emociju koju je pružao. I želimo i u ime kluba, i u svoje lično ime, zbog našeg odnosa koji je u ovom periodu izgrađen da je prevazišao profesionalne okvire, želimo pre svega supruzi Zagi dobro zdravlje, a njemu uspeh u daljem karijeri. Ne samo Zagi, nego i celokupnoj njegovoj fudbalskoj porodici.
napredak mora da ide dalje. Mi smo već obavili razgovore sa stručnim štabom ovog puta bez Vladimira Gaćinovića i sve vreme zato pominjem stručni štab koji je radio sa ovim igračima, gde taj stručni štab će nastaviti da radi sa ekipom. Jer je već pokazao tu hemiju i dokazao tu hemiju sa ekipom. Na čelu tog stručnog štaba, u narednom periodu, bit će Branko Savić, koji je takođe, kao i Gaćinović, ovde ostavio odličan utisak. I kvalitetnim profesionalnim odnosom i odnosom prema klubu. U tom stručnom štabu, kad sam već pomenuo ove mlade snage, znači kondicioni trener Jorgić, trener golmana Božović, su takođe dali veliki doprinos ovim rezultatima. Drago mi je da oni ostaju u klubu i nastavljaju tamo gde smo stali. Sa ciljem da iskoristimo ove utakmice za pripremu, kao što je bio zajednički plan, za pripremu za sledeću sezonu. Jer je napredak već bio u ovoj situaciji. Kada je u zadnjoj sekundi gol Marjanovića ušao u play-off. Pa niti je bilo rezultate, niti je bilo pripreme za sledeću sezonu. Da kažem pripreme, da vidimo od ovog postojećeg kadra koji su to igrači koji mogu i žele i mi imamo mogućnost da ih zadržimo da sledeću sezonu pokušamo da napravimo korak napred. Kažem, da iskoristimo i da se učimo na svojim greškama. Branko Savić će biti, naravno, predstavljen ovde na sledećoj konferenciji za štampu pred utakmicu sa protiv Mladosti i Kučeva. Ja i ovom stručnom štabu želim i pružam maksimalnu podršku da, kažem, nastavimo da pružamo partije koje su nas krasile čitavog proleća. A već da se ne ponavljam, bivšem šefu se zahvaljujem na svemu onome što je uradio za klub i želim mu sve najbolje. I to ne iz kurtoazije, nego iz srca, sa emocijom, kao što je on dao emociju. Hvala našem sportskom direktoru. Dakle, čuli ste, Vladimir Gaćinović je sada već prošlost napretka njegovom željom. Nekamo je sa srećom u buduće. Kolegi, imate li pitanja? Mislite li da će publika sada da vas bojkotuje? Nema teških pitanja. Pitanje je dobro. Smatram da ne bi trebalo iz kog razloga. Kad kažem podrška kluba, podrška se ogleda na razne načine. Mi smo prepoznali, kažem, da je trenutak da pred Novi Pazar, da kapije stadiona budu otvorene širom, pozvali navijače da nas podrže kad je najpotrebniji. Oni su zaista pokazali ljubav prema klubu, pred svega prema klubom. I ja sam neizmjerno zahvalan na tom. Pogotovo svoje ovoj deci koje dolaze na stadion. I zato sam pomenuo, ali ne bih da se bavim neistinitim konstatacijama koje urušavaju ugled kluba, ali ja ne mogu da se borim protiv toga, već se borim samo istinom i trudio sam se danas da govorim kronološki dešavanje. Ne samo protiv Novog Pazara, sve utakmice do kraja. Znači, publika je pokazala da voli ovaj klub. Naravno, zasluge za to pripadaju i Vladimiru Gaćinoviću. Ali i svih igrača, stručnog štaba i svih članova kluba. Uvek će biti ovo javni posao, uvek će biti kritika. I kritike tu, ne treba da budemo ni mi u gardu prema kritikama, da se razumemo. Svako ko dođe na stadion, ja sam zahvalan što je došao na stadion posle, pored svih ovih ponuđenih sportskih događaja na TV ekranima. I ima
znate vi dobro, i navijače koji dolaze na gostovanje. O svom trošku. Ja sam im zajedno... to je isto emocija. Znači, ko ima emociju pravu prema napredku? Pa će uvijek biti napredak i kad je teško i kad je lepo. I bit će i ovakvih i onakvih prema, bit će i kritike, bit će i zvižduka, bit će i aplauza. Ali mene najviše raduje, zašto sam pomenuo i Balović? Zato što su mu skandirali sa severa. I njima se zahvaljuje, jer su prepoznali trenutak podrške mladom igraču iz omladinske škole napredka. Sad ću vam se nadovezati na to što sam mu rekao. Poučen svojim iskustvom, kad sam ja odigrao prvu, trebao da odigram prvu utakmicu za prvi tim napretka, legenda kluba Mića Božovolja mi je rekao, sine, igraj kao za Borac i Milan. A ja sam njemu rekao, igraj kao za, brani kao što braniš za omladince. I imao je podršku svih. Nažalost, zbog njega mi je najviše krivo što ovu utakmicu nismo dobili. Ali verujem, i na ovoj utakmici on pokazuje kvalitet. To je sa severa se čula podrška ta. I podrška sa severa se sve ove utakmice čula i bila je prava. Kad su igrači, bez obzira na poraz, napuštali stadion, bilo je aplauza. To se odavno nije desilo na ovom stadionu. Tim igračima kad su ulazili u tunel, bilo je aplauza. Tako da, verujem da ljubav prema napretku, prema klubu, i svestan sam ovo, zašto ste postavili to pitanje. Zato što su ljudi prepoznali i u šefu, prepoznali tu emociju. Prepoznali smo i mi. I opet se vraćam, ne našom željom. Naprotiv. Samo njegovom željom on više nije deo ove priče. Ali napredak je iznad svih nas. Svi smo mi promenili. Pa znate koliko dugo ja nisam bio u klubu. Svi smo mi promenili. Ali ta ljubav prema klubu ostaje. I zahvalan sam još jednom. Nije ovo da se ja nisam slatkorečiv, ne pričam, nego reagujem na povode. Zahvalan sam publici i na te reakcije. Tako da... da verujem da smo tu, da ih ubedimo da, kao što smo zajedno ubedili klub, da veruju i da vjeruju, da nastave da budu podrška pre svega kluba. Znači, da vjerujete da će biti publika nastavljena? Da. Ima li još pitanja? Ukoliko nema, zahvaljujem vam se. Konferencija za medije povodom utakmice u Lučanima biće u petak. Hvala vam.